negde u tom takmičenju preteran. I sada se vraća na ono negde senzualno, da kažem, na taj art. Na erotiku. Upravo to. Da, ali mislim, da li je možda to sve upravo, pa čak i taj OnlyFans, mislim, sad imaš neposredan kontakt sa objektom tvoje masturbacije, neko ti pošalje video po poručbini, ne znam, ono, ja pokušavam da razumem sad šta je tom liku gas, njemu je valjda gas da ima video u kom on svojim novcem tera nekoga na nešto, ono, da, ne znam, da ti uradiš nešto što ga možda i ne loži, da, na primer, aj sad neću navodim primjer. Ne, vidiš, ja malo to drugačije gledam, teraš je mnogo, mnogo onako, kako bih rekla, jaka reč, teraš. Jer suštinski ne možeš nikoga ništa da nateraš na tom OnlyFansu, ti možeš da zahtevaš, ja hoću to, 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 hoću sad da si ti preko stola, preko kade, u fotelji, ne, znaš, mislim, imaš možeš moć bilo, nad nekim. Bilo koji scenario, ali kako ja gledam sa druge strane, da ne gledaju oni da imaju moć nad nekim, nego da gledaju to da oni imaju mogućnost da plate nekom da taj neko samo za njih to nešto napravi. Jer vrlo često u tim videima oni traže da ti njima spomeneš njihovo ime. Znači, da li je to Janko, Marko, Dalibor, i on zna kad si ti rekao, ili uzmu pa namerno kažu neki nadimak, koji je baš specifičan njihov, da ti kažeš njihov nadimak i onda oni znaju da je taj video samo za njih, da ti nećeš uzeti i poslati nekome, deliti taj video. E, mislim da je tu njihov taj gušt ili ti fetiš taj, da znaju da mogu da ti plate. Ne gledam s te strane kao ja da se nešto iživljavam na tobom, pa ćeš ti da radiš šta ja kažem. U tom pravcu ne gledam kao tera, znaš. Ali ovo što se tiče toga, mislim, dobro, možda ja sam previše emotivna osoba, pa onda ja to tako se upakujem u šarene papiriće, znaš, u moje glavi. Moguće. I to, jer ja stvarno imam to što si rekao za Lili, za Jelenu, ja stvarno imam takav isto odnos sa njima da nemam taj odnos kao brate, zato što ja nisam, kim ni privatno nemam to, ej, gde si brate, to, meni je to malo džiberski za žensko. Ali imam taj pristan odnos isto sa njima, da znam njihove probleme, pa čak imam tamo i oženjene muškarce koji su prijavljeni, koji kaže, ej, napadala me sad žena, ne znam, ne mogu, neće da mi se digne patka, ne mogu sad sa njom, ali hoću da imam topli razgovor s tobom. Jer ga nešto muči što ne može, jednostavno, plaši se osuda svoje žene, ne može njoj da kaže, i onda dođe tu gde nađe razumevanje. E, ja, na primjer, imam takav odnos i zato ja i ne gledam da mene neko tera nešto i da neko kao meni plati da bi vladao sa mnom ili radio, ili da ja radim što on kaže, razumeš? Zato možda u nekom drugom smislu možda neko i pristaje, vidi svugde ima i tih iživljavanja gde da ono, ja bi, da ne znam sad što bi navela kao primjer, ajde možda neku bolesniju stvar ili nešto, nemam pojma. Neki od primjera, mislim, da se ne vrtimo na ono kao neozbiljno. Ali, pošto imaš svoje granice, onda kažeš, to neću, razumeš. I onda ne može svakako da te natera ni nešto od toga. Pa mnogi ljudi, generalno imaju ljudi koji su, recimo, ajde, kliše tih ljudi, ono, zbrda, sišli čobani koji su ušli u pare, otvaraju, na primjer, restorane koji mu uopšte nisu potrebni da bi imali konobare. Da mogu, što ja kažem, buvljiva muda da istresu na njima. Da, da, da. Mislim, moram tako da kažem, jer to je, meni ništa, to nije drugo nego prosto da ja pokažem da ja nešto vredim, da ja se na tebi iživljavam. E, to je ono što kažu, to je razlika između gazde i vlasnika. Znaš, kada lidera, je li tako? Pa dobro, između... Da, dobro, ali ja sam, spustila sam na kafanski nivo, da, pa pokušavam na kafanskom nivou da nađem. Znaš, pametan, ili ajde, da kažemo, možemo vrlo jednostavno, plastično da objasnimo, pametan i glup čovek. Pametan čovek će da motiviše svoje radnike i da im daje dobru energiju, jer će oni da mu, jel, vraćaju sa većom lovom. A glup čovek, on će da maltretira ljude
i takav će da gleda samo, jel, da ga krade i kako se okrene, da ono, hvata krivine i da bilo šta, nikada on njima neće vladati, ali će on samo prosto imati taj jednostavno osjećaj, lažni osjećaj ega, kao ja sam velik, ja vladam. Ne vladaš ni sobom, prijatelju, čim tako nešto radi.